veliki pozdrav ljudi vašem kanalu. Danas, kao što vidite, dakle, radimo prvi gameplay na kanalu. Da. Izvinite što piše Bandicam, ali ne bi ga, nemam drugi program za snimanje. Ja ću biti Team Gugeta. Uzet ću je protiv... Virus. Da. Ne planetu na uništa. Dakle, podržite prvi gameplay na kanalu jednim velikim lajkom i da komentarišite mi prošli klip, jer sam tu rekao da mi komentarišite, jer Q&A, da, klip Q&A. Fak, nisam ga ni targetovao. Čekaj, šta? Nemam da se... Nema charge. Ja ne znam. Nema da se charge, što je. Dođemo. Dakle, ovaj klip neće biti dug, samo jedna borba, pošto nema više ideje za borbe. A vi mi, dakle, naravno predlažete neke borbe u komentarima. Big Bang. To podletio suka. Dakle, vi predlažete borbe i najbolji prezlozi će biti izabrani za bili pozorni, naravno. Samo zbog što Gugeta nema nešto da se charge. Ne da to mogu da mi izmeni. Ja neću. Ajmo, super. Ne, Big Bang, ne znam. Celo ga promaši pa Vegeta. Gugeta. Vidite malo, Gugeta, pa, znate. Ajde vidimo. Dakle, izvinite što sam možda malkice tiše. Iako se čuje... Piš. Izvinite ako čujete miš. To kvadim buf kamerama. Fuck, zabrao sam što je buf kamerama talas. Piš. Give up and surrender. Šenja. Fuck, još 40 sekundi ustao. Dobro, ja sam da misli bio na 3 minuta. Time pa. No dobro, ja ću ga ipak pobediti. Ako me nekako ne sredi do toga. Ajde Gugeta. Fuck, šta mi sve Getu? Vršim. To. Još 20 sekundi, fuck. Neizvjesno je, ljudi. Fuck, gotovo. A dobro, ipak sam pobedio. Valjda, jeste. Da, ljudi. Pobedio sam. Vidite koliko malo zenije. Evo. Dakle, ljudi, to bi bilo to sve što se tiče ovog klipa. Nadam se da se video koji ste obavezno ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo do sljedećeg klipa. Peace.